Na dan zaljubljenih naša koleginica Jovana Vidojević posetila je poznati prestonički klub Wait and Stay i zabeležila šta su to mladi i kreativni ljudi tamo izložili. Evo, nalazimo se u Siminoj, ispred Wait and Stay kluba, pa da vidimo što oni imaju da nam ponude povodom dana zaljubljenih. Ceo klub je koncipiran kao neka mešavina kulturnog centra i kluba. Mi se nalazimo u Salonskoj kući, kao što ćeš videti kada posetiš neki drugi put. Tako da se ljudi ovde osjećaju kao kod kuće i sve žurke su nam zapravo jako opuštene i to je neki tako glavni koncept, ali bitno je da preko dana i preko nedelje radimo i promociju mladih umetnika, tako da imamo jam sessione, izložbe i recimo neke filmske projekcije, kao što smo imali sinoć, dok petkom i subotom uveče su malo veće žurke, recimo subotom su 80. 90. disco, pop, rock, dok petkom uglavnom bude neka elektronska muzika. A koliko se dugo bavite? Efektivno, skoro 4 godine. Evo, ovo je sad prva moja izložba, malo većeg formata, da tako kažem, tako da za sad sam zadovoljna iz razloga što sam na jako lepom mestu i plus što sam upoznala ljudi koji su dosta kreativni kao i ja. Koliko koštaju, recimo, ove kožne torbe? Kožne tašne su između od 1.500 recimo do 2.500, zavisi koja je tašna u pitanju. Znači, pismo tašnice su nešto jeftinije od ove koje ima kaiš koje se nosi. Znači, ručno su rađene, znači svaki detalj je rađen ručno, ništa nije šiveno, znači na mašini ili nešto i čista koža je u pitanju. Kako vam ide prodaja, jer ima? Ide, nije loše, kad uđu ljudi onda ima kupaca.